Oca i Sina i Svetoga Duha. Dragi gospodine državni sekretare, draga vojsko, policijo, članovi udruženja, draga braćo i sestre. Evo nas danas na ovom svetom mestu i obavi smo sveti čin pominjanja i molitve za duše naših sunarodnika koji su ovde teškom fiziološkom smrću postradali i predali svoj život u ruke Gospodu. Kako mi to možemo svako naše mesto koje posetimo da nazovemo svetim? Upravo zato što od samog početka, kada je crkva stradala od strane mnogobožaca, bezbožnika, svako ko se nije odrekao Hrista, života po Hristovim zapovestima, života zdravih principa, čuvanja porodice, vere, otadžbine, bio je mučen, stradan i ubijan. I upravo ta mesta gde su grobovi i tela pohranjivanih svetih postajale su crkve, kojima su se služile svete liturgije. Mi ovde imamo naše 7100 sunarodnika koji su branili svoje jednostavne, ali najsvetije principe. Samo su hteli da gledaju svoju porodicu, svoju stoku, svoja posla na svojoj zemlji. Ali eto, Gospod je blagoslovio da mi kao narod koji želi dobro uvek stradamo i da na taj način kroz krv koju su dali mnogi braneći nas i kroz koju je dao sam Gospod Isus Hristos pročistimo sebe i dođemo Gospodu u naručje i realno živimo sa njim u večnom životu. Ali koliko samo ovakvih mesta ima, koliko ih samo ima, veliki je broj. I u svojoj ljudskosti možemo da se pitamo, pa Gospode, da li te ima? Da li ti ovo sve vidiš i zašto ovo sve dopuštaš? Gospod to dopušta zato što neće da ljudi budu kao biljke, već hoće da budemo bogovi slični njemu, da u slobodnoj volji ne zloupotrebljavamo svoje resurse, talente, lepotu i svet koji nam je darovao, da upravljamo njime. Bog hoće da čovek voli čoveka, ali kao što vidimo sve više i više kako odmiče vreme, čovek uništava drugog čoveka. I da, zaista Boga ima i on je zaista blizu, jer upravo, kako kaže gospodin sekretar, ove godine se potrefilo da ove svete pomene obavljamo u ove svete i najsvetije dane godišnjeg bogoslužbenog ciklusa. Boga ima, jer u ove svete dane on je sam sebe prepustio ljudima koji su zloupotrebljavali svoje položaje, željni novca, resursa, svega onoga što je prizemno i prolazno i ubili samoga Boga. On je taj koji je dobrovoljno predao sebe na smrt kako bi i nas vaskrsao. I zaista u tom kontekstu svako ko je čestit i mučeničkom smrću postrada kao naši sunarodnici, biće večito u Hristovom zagrljaju, realno kao ljudsko biće u večnosti živ. Svi ćemo mi, draga braćo i sestre, pre ili kasnije predati svoju dušu Gospodu. Ali nije bitno kada ćemo je predati i koliko ćemo dugo živeti, bitno je kojim ćemo kvalitetom živeti. A naša želja je, kao što smo rekli, ovo je hodočašće, hodili smo časno i želja nam je da se sa ovog hodočašća časno hodeći vratimo, makar za nijansu, kao kvalitetniji i bolji ljudi. Sa željom i da se naši preci spasu, ali da ih i mi ugledamo u večnosti, da ugledamo naše pretke, našu porodicu, naše svetitelje i naše svete ratnike. Pa hajde u ovoj molitvi i da lepo završimo ovaj naš podvig. Obavili smo ovom molitvom sve ono što je bilo planirano ovih dana da se obavi i samo još da uradimo, osim ove molitve, i svoj podvig, da u narednih dana se priključimo našim svetima i sami
svoje stradanje, naše stradanje dobrovoljno postom, priključimo njihovom stradanju i na taj način dočekamo veliko Hristovo vaskrsenje, da ćemo dobiti veliki blagoslov i blagodat Božju koja će nam omogućiti da se sretnemo sa svima našima svetima. Amin. Bože daj. Amin. Bože daj. Prosti, podari carstvo nebesko. Amin.